Da možda i nije vic, nego da je istina da su Vranjanci veće tvrdice od Vlasotinčana, što je jako teško, naravno. E sad, postoji priča o tome. Razbolao se neki Vranjanac od izlečeve bolesti, daleko bilo od svih, pa i od nas, i kaže, otišao kod svog lekara. Kaže, doktore, vidim da su mi izbrojani dani i imam poslednju želju. Ovaj ga ubeđivao da nije to, ali kad je video da jeste i da ne može da ga razuveri, kaže, dobro, šta je? Kaže, kad umrem, molim te i želim da napiši da sam umro od side. Pa dobro, šta je to bitno? Bolest je bolest. Da li sida, da li grip, smrt je smrt. Ne, kaže, imam 5 valjanih razloga zbog kojih želim da to bude. Jer kaže, nije da smo mi Vranjanci tvrdice, nego smo račundžije. Pa ajde kaže koji su razlozi. Kaže, prvi razlog je, kaže, sahranit ćemo državnom trošku. Opasna bolest, ne zna se kako se prenosi bez obzira na priču, znači neće imati moja familija troškove. To je prvi razlog. Drugi je, kaže, naši običaji su nezgodni, ali kad čuje od čega sam umro, kad se objavi, neće niko doći da se služi tu da jede i pije. Opet se ne zna kako. Treći razlog, na parastosima, kaže, opet niko neće da jede ništa, znači ništa moji ne treba da spremaju ni taj na parastosima. Četvrti razlog je, 10 godina moju ženu niko neće smeti ni da pipne. I peti, ovaj što je sad pipa, ima da umre od infarkta kad čuje od čega sam ja umro.